Dragan Kovač i Marko Žigmanović su sa mnom u studiju, njih ne moram i da predstavljam. Svake godine kada najavljuju Vino i Gitara Festival, dođu u duetu, imat ćete prilike, a imate prilike, evo da vidite, i plakat. Naravno, njegova malenkost je na plakatu i sad ću malo da popričamo i o ovom trećem po redu festivalu. Sljedeće godine ću ja biti tamo. Jel? Pa mogli bi meni malo da stavite, mislim, ipak je fair i korektno. Pa kako ste, momci? Evo, divan je dan i hvala onda automatski smo i mi dobro. I sve je nešto u znaku priprema za ovaj koncert, pošto je ovo sada već jedna ozbiljna manifestacija, što smo u stvari, tako smo i htjeli da bude, jer kad je krenulo sve ovo pre 3 godine, namera je bila da to vremenom postane jedna tradicija, da uđemo u neki kulturni kalendar dešavanja u gradu Subotica, gde baš i nemamo sad, nažalost, puno da. Sličnih ili, ajde da kažem, nekih muzičkih manifestacija. E sad, ovo je prilika da ovaj, sada već festival Vino i Gitare preraste u jednu ozbiljnu manifestaciju koja će se uvek u oktobru, kada, što kaže Čola, oktobar je, počinje sezona kiša, da. Onda ovaj, tu je onda doba vina, pošto se pravi vino, gde je vino, tu su i gitare. Apsolutno, i dobra pjesma. Da, da, i onda ovaj, po nekom automatizmu imamo vino i gitare. Odmah samo da kažem, zašto, nekad pitaju, a zašto vino i gitare? Pa baš zato što je to oktobar, ovaj, sredina oktobra, doba kada se ovaj, bere grožđe, pravi se vino i imamo često priču da oko vina što je starije, to je bolje, onda ova muzika koja se izvodi na koncertu vino i gitare, uglavnom uvek starija muzika. A s druge strane, eto, nas dvojica smo tu, pa ja se bavim muzikom, a on se bavi vinom. I onda mi tako pijemo, sviramo. Ali tu ima nešto, neka romantika, zaista. Prvo što lišće koje opada, ima. Žuto, crveno, ima romantika. Ima. Dragane, prošle godine isto je bio ovaj humanitarnog karaktera za Ivu Zvekić, je li tako? Jeste. Prošle godine je to bilo. Iva Zvekić je, hvala Bogu, hvala, izlečena, došla je nam i u Suboticu i krenula je u školu, a ove godine je također humanitarnog karaktera. Jeste. Familija Munčan sa Zorke, njima izgorela kuća. Evo, zima kuca na vrata i Marko i ja smo razmišljali kome ove godine pokušamo da pomognemo. Ove, odlučili smo se za familiju koja je kompletno kuća izgorela. Njima je potrebno kako novac, tako razni materijali od laminata, stiropora, sad da vam tu ne nabrajem. Ovaj, mi bi voljeli sve ljude koji su dobre volje, koji vole ovu muziku koju će Marko nešto kasnije da kaže, da dođe na koncert Vino i Gitare 23. oktobra u 19.30. Ovaj, i nakon koncerta mi ćemo tu da poslužimo vina od jedne lokalne vinarije, ovaj, i uz čašu vina moći će da se popriča sa roditeljima i sa malom Majom o čemu se radi, šta im je najviše potrebno. Možda neko od nas ima nešto kući što mu stoji, a ne treba njima baš potrebno, tako da voljeli bi da dođete, se dobro provedete, a i da budete humani. Evo, ja ću da kažem, ja se izvinjavam, poštovani gledalci, zamolit ću kolegu, ako može samo da pusti broj žiro računa na koji može da se uplati naša skromna donacija. Ako kolega, ako je spreman, samo da objavi dok mi budemo nastavili sa pričom. Pa Marko i ja, izvini Marko, samo da kažem u vezi, da. Marko i ja kao Subotičani ovaj, pokušavamo da uvijek pomognemo nekom, a isto tako ne samo da budemo humani, ove godine smo pozvali jedan festival koji je stariji od našeg, a to je festival Mlade rakije koji se dešava u Ljutovo ili ti Mirgešu, i tako da ćete pored vina moći da degustirate i neke mlade rakije sada pečene ove godine. Ja vidim da verovatno imamo nekih i problema tehničke prirode, ali sva sreća, pa na plakatu ima i zabeležen broj telefona, nego broj računa. Evo, poštovani gledalci, spremite vaše papire i olovke i zapišite ovaj broj. Broj računa 265-70-42-80-95-02. Raiffeisen banka. Deo prihoda od prode ulaznica namenjen je u humanitarne svrhe, kao što smo i rekli, svi za malu Maju, čija je porodica izgubila kuću u požaru. Još jednom slušajte broj i zapišite ga. 265 crtica
7-0, 7 komada 0, ne 7-0, nego 0-0-0, 0-0-0-0, 4-2, 8-0, 9-5, 0, crtica 0-2, Raiffeisen Bank. Izvolite, momci. Pa eto, ja sam samo, palo mi na pamet da kažem da koncepcija ove priče oko vina i gitare, što je opet prilika da sada kažemo, vino i gitare se bavi sa neke tri, da kažem, stvari. Znači, jedna od te tri je negovanje ekciju muzike. Mm-hmm. Znači, učesnici koji učestvuju na koncertu vino i gitare moraju izvesti nešto iz te oblasti. Pod broj dva uvek pružamo, učimo klince toj muzici. Ja cenim da je već polako ovo jedan retro i evergreen, klinci danas ne poznaju već ovu muziku. Da. I zato i treba negovati i ja sam siguran da to treba raditi. Druga stvar je da učimo klince da čuju ove pesme, da ih upoznaju. A možda i najbitnija stvar da bi sve ovo imalo smisla jeste da onda iskoristimo kad smo već tu se lepo okupili da i nekome pomognemo. Apsolutno. Taj iznos koji mi sakupimo tamo uglavnom bude simboličan, jednostavno je to mali prostor koji pruža oko mesta za 250 ljudi i tu mi ne možemo sigurno, ne znam kako značajan novac sakupiti, da. Ali na neki način podignemo, malo alarmiramo javnost, evo pojavimo se ovako kod tebe u emisiji, pričamo posle koncerta u tom holu ispred velike većnice sa gostima, mogu ti reći da smo prošle godine posle koncerta imali sigurno još sat vremena oko 100 ljudi u holu. Da. I oni su... Evo ja ću, izvini što te prekidam, ja ću samo ovako da bude našim gledaocima i mnogo lakše, da prekrijem evo ovako, pa možete i da vidite broj računa na koji možete vaš skromni doprinos eto da uplatite, njima će zaista to mnogo da znači. Da, i onda znači u tom holu gde se degustira vino, dok se degustira vino, ovog puta porodica Munčan, znači otac i majka Male Maje, će dati odgovore zainteresovanima na koji način im se sve može pomoći, šta je ono što bi njima značilo eventualno od nekog građevinskog materijala. Znači, radi se o tome da je njihova kuća skroz izgorela, ali na svu sreću su već neki dobri ljudi pomogli i oni su novu kuću stavili već pod krov. Da, da, da. Ali je li još tu gomila ostalo poslova, potrebnog materijala i tako dalje. Te ovim putem pozivam sve ljude koji na bilo koji način misle da mogu da im pomognu, da nam se pridruže u ovoj akciji i onda vino i gitare kao festival dobija pun smisao. Evo, poštovani gledalci, imat ćete evo sad prilike i da vidite u pozadini kako je to bilo i prošle godine za Moloviću, ako je sve okej sa kolegom, da pusti taj prilog. Evo, ovo je od prošle godine. Bilo prošle godine, beše Markovo? Čekaj da vidim, tu sam nešto jako mlad. Kako si bio mlad, Marko? A to je prošle godine. Prošle godine je to bilo. Zaista mi smo bili u prilici i da prisustvujemo, a i gostovali ste kod nas. Zaista je bio odaziv građana i više nego dobar. Dragane, koliko zaista mi, evo kao i Subotičani, kada vratiš vreme unazad, kada smo mi bili mlađi, smo zaista humani? Da li smo mi zaista humani? Ili mi još uvek danas lečimo decu preko SMS poruka? Mi, neverovatno je to da ljudima malo treba da se pokrenu i definitivno ako se pozovu na ovaj način kao kroz tvoju emisiju i kroz razne medije i ne znam, ove danas moderne medije, da, preko Facebooka, Instagrama i tako dalje, tako dalje. Ljudi hoće da se zovu i nije uopšte bitno da li će uplatiti neko 100 dinara ili 100.000 dinara i tako dalje. Bitno je biti human. Tako je. Ja bih samo teo da kažem još kad smo već kod humanosti, Marko. Marko i ja smo ove godine došli na ideju, ne znamo da li je to nekad uradio, a nije ni bitno. Ove godine smo dogovorili sa opštinom Subotica da će nam dozvoliti pristup invalidima, znači ljudi sa hendikepom koji su u kolicima, dozvolit će nam da priđe sa zadnje strane sa liftom, da ljudi mogu, mi nikad nismo videli da... Da, primijetili smo da nikad nismo videli nekoga u invalidskim kolicima gore u Većnici. Koja je prelepa i treba ljudi... Ideja je bila, pa verovatno postoje ljudi koji imaju taj problem, koji bi voljeli da prisustvuju raznoraznim manifestacijama, između ostalog možda i jednoj manifestaciji kao vino i gitara. Bravo. S obzirom da znamo da postoji lift u gradskoj kući i da je gradska kuća, osetili smo potrebu da razmislimo na koji način bi mogli omogućiti ljudima koji bi voljeli da dođu na koncert vino i gitare, da to i učine.
ovo sada ekskluzivno sa, u tvojoj emisiji sada kažemo, Dragan je iskomunicirao sa ljudima u gradskoj kući, dobili smo ovaj obećanje da, da će nam izići u susret i da ćemo osobe sa invaliditetom koje moraju naravno imati pratioca, moći da ovaj, primimo sa te strane ulaza u gradsku kuću gdje je portir i gdje je lift. I onda one sa pratiocima, znači sa koliko možemo 10, 20, 15 naravno. Ljudi smestiti negde i odmah da kažem da oni ne treba da plate ulaznicu, naravno. Njima je ulaz besplatan, ali mi ćemo pokušati da ih smestimo negde da im bude udobno i da eto mi ih pozivamo ovim putem da dođu na koncert Vinove gitare. Cena ulaznica je zaista simbolična, 800 dinara gde mogu da se kupe ulaznice. Ulaznice se prodaju i koliko čujem dosta dobro, se prodaju što mi je drago. Jer ljudi polako prepoznaju, ovo sad već treća godina, jeli? Na Korzovu, butik Evolution, znači ima tamo plakat, na sred Korzova ne može se promašiti. Da. Ja bih samo da kažem, ja se izvinjam. Naravno, izvoli. Ovaj, u vezi toga, u 19 sati, ja ili neko drugi će čekati invalida na zadnjem ulazu i gospodin Ilija Đukanović za socijalne pitanje što je zadužen, on nam je pomogao na prvu loptu odreagovao i hvala im puno. Što se gostiju tiče, znamo da na svakom festivalu ima nekih gostiju. Pa da, idemo, svake godine idemo korak dalje i imamo taj zadatak da prvo mi budemo zadovoljni sa onim što smo učinili i nekako sve veću odgovornost osjećamo da taj neki naredni koncert Vino i gitare bude ovaj, još na jednom višem nivou i tehnički i uopšte iz svih aspekata. Ovo što mogu sada reći, znači što se tehnike tiče, tu ćemo isto podići malo lestvicu. A što se tiče gostiju, iz one emisije Nikad nije kasno gdje sam učestvovao, će me podržati nekoliko kolega i red je da kažem njihova imena. Apsolutno. Ajde, prvo imamo Biljanu Prokić, ona je iz Užica, živi i radi u Beogradu. Nikola Petrović iz Beograda, živi i radi u Beogradu, dan danas nastupa aktivno. Goran Kukić i njegova supruga Lenče Kukić iz Makedonije, oni znači dosta veliki put treba da pređu. I Mirzad Pervanić Migos, on je dobro poznat muzičar isto tu na našim prostorima, svira ono bubnjeve, klavir, gitaru, peva, sad je baš radio turneju sa Crvenom jabukom. On nam dolazi iz Minhena, inače je poreklom iz Bihaća. Dobro. Imat ćemo, što je vrlo ovako izazovno, goste, kao goste školski orkestar osnovne škole Sečenjištva. Bravo. I oni će dati svoj doprinos, pošto je Maja Munčan njihova učenica. Znači ona dolazi iz te škole, iz škole Sečenjištva i ja ovim putem se zahvaljujem školi, direktorici Vesni Vajs, koja je sa onako maksimalnom podrškom uzela na sebe da učestvuje u ovoj priči. Da ne zaboravim, imat ćemo goste iz Novog Kneževca. Dobro. Bojana Matijević-Petrović. Bojim se da nekog ne zaboravim. Mogu ja da kažem? Ne, to je iznenađenje, to ne smiješ da kažeš. To ne znam. Ne, mislio sam za klapu. A za klapu, da, to smiješ da kažeš. To i prošle godine je bila klapa, što više bili su i ovdje u emisiji. Da, klapa Geta iz Orebića. Bravo. I kao po običaju naši veliki drugari koji nam uvek pruže podršku, tamburaški ansambl Ravnica i Subotice. A možemo nešto da se dogovorimo? Zavisi u čemu se radi. Evo ovako. Dok se mi dogovaramo, ja ću samo zamoliti kolegu Nira da ponovo samo zoomira ako može broj računa gde mogu da ove donacije da se uplate. Pre nego što dođe kada dođu klape, kada ti dođu kolege, lepo da se skupite, da dođete ovde i da napravimo eto mali jedan štimuk pred sam koncert. Uoči koncerta, 23. misliš? Aha. Ako može, naravno, ne verujem da će svi da stignu baš za koncert, ili hoće, ili... Ne, stići će... neko dan ranije, neko uoči koncerta, ali ajde da, dok se još nismo otišli daleko, da ne zaboravimo, voditelj koncerta će biti Aleksandar Filipović, poznati voditelj Tabloida. Tabloida, naravno, kolega. On je tvoj kolega i veliko mu hvala što je pristao da uzme učešće. Prošle godine nam je bio Srđan Olman i njemu hvala, naravno. Da, naravno.
A prve godine nam je bio Aleksandar Antić i njemu hvala. I Biljana, Ivana Papež Bogosavlje, pardon. Tako da svake godine imamo sve širi krug prijatelja koji podržava priču oko koncerta Vino i gitare. I ono što još, da ne zaboravimo, što je malo pre Dragan spominjao, a radi se o rakiji, pa će neko reći kakve veze ima rakija sa vinom. Ima. Posle mnogo vina već ide i rakija. Naša namera je, u stvari, sa Draganom smo pričali puno oko toga, da, s obzirom da smo mi još uvijek lokalni projekat, da pokušamo da podržavamo druge lokalne projekte, pa da tu nađemo neki način da se međusobnu podršku, da polako rastemo i mi i ti neki drugi koje mi podržavamo i oni nas. E sada, prvi od tih je gospodin Kopilović koji već evo nekoliko godina organizuje uspešno festival Mlade rakije i onda smo razmišljali na taj način da što mi ne bi u tom holu dali jedan prostor njima gdje bi se oni predstavili, pošto je njihova manifestacija vrlo brzo postala koncerta, pa da eto na taj način mi njih malo ispromovišemo. A vidjet ćemo, vjerojatno se mi promovišemo poslije kod njih. Apsolutno. Draganče, imaš nešto da dodaš za kraj? Pa ne znam, Marko kaže, još uvijek smo lokalnog karaktera, a kako stvari idu, evo, neki dan su nazvali iz turističke organizacije grada Subotica, neki iz Beograda hoće da kupe karte. Ja sam radio pre dve nedelje, znači kraj devetog mjeseca, vinski maraton na Paliću, toj organizaciji momaka koji inače organizuje Beer Fest u Beogradu i tako dalje, i oni hoće da nas uključe u ovu priču sa nama, tako da ako ovako nastaje, ja vjerujem da će se pojaviti nekim drugim gradovima vino i gitare, što bi nama bi bilo puno srce zbog toga. Ono što je bitno reći da bi mi voljeli, i prava je šteta da kada uvežbamo bend koji isto treba pomenuti, i pripremimo ovako jedan lep koncert, prava je šteta da to bude za jednokratnu upotrebu. I bilo bi jako lepo iskoristiti recimo jesen i otići još na neka druga mjesta u nekoliko gradova, i pokušati biti humani na drugim mestima i promovisati ovo čime se mi bavimo, a mislimo da su to sve lepe stvari. Momci, puno vam hvala što ste evo bili moji gosti. Znači, u Velikoj većnici Gradske kuće 23. oktobra od 19.30, to je ponedeljak, ali ja mislim da ćemo se mi družiti i pre samog koncerta i festivala. Hvala tebi i na televiziji. Hvala puno. Gledat ćemo da ove ljude koje budemo doveli sa strane, u svakom slučaju pokažemo Subotičanima da vide i preko vaše televizije. Puno hvala. Hvala vam.